U Srbiji je još uvijek neobično da mladi ljudi ostanu na zemlji, pogotovo zbog nesigurne poljoprivredne politike koju vodi država. Dušan Mijajlović iz Šavca ima 40 hektara zemlje, na 20 gaji pšenicu, na 20 kukuruz i nešto malo deteline. On ima i 10 bikova u štali, od opštine je dobio junicu i ima 20 ovaca. U lepo sređenom dvorištu dve kuće, iza njih ekonomsko dvorište. Tu uz Dušana žive njegova supruga i dva sina i baba i deda. Od poljoprivrede može da se živi, ali u sadašnjim uslovima nema zarade, objašnjava mladi poljoprivrednik. Trenutno je veoma loše stanje u državi što se poljoprivrede tiče. Nemamo neku veliku pomoć od države. Doduše, opština nas dosta pomaže, mnogo više nego država. Čisto sumnjam da bi mogao da imam sve ovo što imam, trenutno od mehanizacije, da mi moji nisu u inostranstvu. Zašto si ostao? Pa, kao mali, baba mi i deda su me očuvali i posle toga smo kupili neku zemlju uz Miču, između Ćuprije i Paraćin, i tako smo krenuli da radimo. I... To ti se dopalo, jel da? Pa, nisam imao neki veliki izbor. Dušan voli da se bavi poljoprivredom jer je tu sam svoj gazda. Za sada mu pomaže deda, ali ozbiljno razmišlja o angažovanju radnika, što predstavlja pravi problem. Niko neće, kaže, prljavo, ne znam ni ja, znači svi kažu vrućina napolje na njivi, svi misle da budu direktori, ali ne može tako. A kaži mi kako je plaćanje, mislim, da li ljudi misle da rade za male pare? Pa ne znam, nadnica obično ide od 15 do 20 eura, znači, ali nekim je to malo, oni misle sada ako ti sad zaradiš na pšenicu, sad lupam 5-10 hiljada eura, da ti treba da podeliš sa njima, a ne shvataju da to ima ulaganje. Uprkos velikim vrućinama i suši, prinos pšenice je bio odličan, 4,5 tone po hektaru. Tri vagona Dušan je prodao jednoj firmi u Blacu po ceni od 22 dinara za kilogram. Ima još 2,5 vagona pšenice. I kukuruz izgleda sjajno, ali ako za desetak dana ne padne kiša, pitanje je kakav će biti prinos. Dušan je član dva udruženja poljoprivrednika Šavačkog i udruženja mladih poljoprivrednika i oduševljeno kaže. Pomažemo se, družimo se, znači stvarno... To je jedna od najboljih stvari u poljoprivredi što mi se desilo. Veliki problem je skupa mehanizacija, kaže Dušan. Evo, prost primjer, znači dva kajša su mi crkla, znači sad na kombajn u sezoni, 42.000 dinara koštaju ti dva kajša. Znači, to je skoro zarada iz preko hektar. Znači, hektar, znači što imaš sad je pšenica, to je samo otišlo na to. Uopšte ne razmišlja država, znači za nas poljoprivrednike. Znači, moglo bi mnogo bi mogli da pomognu, znači samo malo da razmisle, ali ništa. Inače, poljoprivreda uspeva samo na veliko, tvrdi on. Ne može na sitno da se radi poljoprivreda. Ne može, znači, kod nas mnogo ljudi rade do podne u firmi, od podne na poljoprivredi. Nema tako poljoprivreda, nije proizvodnja. Znači, to je, znači, ono, mora čovjek da bi radio poljoprivredu, mora 20 hektara pa na gore. Iskreno da pričamo, znači, jer ne može da budeš konkurencija nikome mali poljoprivrednik. A Dušanovi sinovi Lazar i Luka ovako sada vide svoju budućnost. Da li Lazar i Luka vole ovako da rade nešto u polju, da pomažu tati ili oko životinje? Volite? Mhm. Sigurno. Da. A ti, Luka? Da. Da. Jer bi vi voleli ovako da jednog dana vozite traktor pa kombajn? Pa da. Da čujem tebe? Pa da. A ne bi voleo da radiš nešto drugo kad porastiš? Pa da budem doktor. A, bravo. A ti, Luka? Poštar. Poštar? Da. Porodica Mijajlović koristi samo nekoliko dana odmora godišnje da ode do Dušanovih roditelja. Za one koji se bave poljoprivredom nema godišnjeg odmora jer posao ima preko cele godine. Možda će mladi poljoprivrednici poput Dušana Mijajlovića i Šavca uspjeti da pokrenu državnu birokratiju, da na poljoprivredu počne da gleda kao na jedan od najvažnijih uslova za razvoj i napredak zemlje. U suprotnom, i oni će dići ruke od neprekidne borbe u kojoj više gube nego što dobijaju.